Dragan Ivanović, šef stručnog štaba fudbalskog kluba Napredak, rekao je da Napredak vidi svoju priliku najavljujući subotnju utakmicu protiv Radničkog iz Niša. Utakmica za kruševački Napredak nema rezultatski značaj jer napretku je opstanak u Superligi zagarantovan. Međutim, Niški Radnički još uvek ima šanse da se plasmanom u prva četiri na tabeli izbori za dalji plasman u evropska takmičenja. Ja u ovom momentu neću da pravim nikakav pritisak, ono kao što sam rekao kad sam preuzimao ekipu. Imali smo, ovo je treća nedelja, da se upoznajemo, da vidimo na kakvom smo trenutno nivou i ono što mogu da kažem da je jedna vedra atmosfera u našoj ekipi i da momci jako dobro treniraju, da su raspoloženi, videlo se to i kroz ove dve kontrolne utakmice. Mislim da svaka nedelja nam donosi evidentan napredak u igri i mogu da kažem da će igrači Napretka u ovaj derbi ući maksimalno motivisani, skoncentrisani da pokušamo da dođemo do možda prve prolećne pobede u prvenstvu. Dakle, tri nedelje je novi stručni štab Napretka imao na raspolaganju da pripremi igrače nakon pauze od dva meseca, a prvi asistent trenera, Trivo Ilić, smatra da su momci spremni da pruže otpor. Svi imamo obavezu, i igrači, i mi kao treneri, i sutrašnji naši protivnici, i svi akteri, imamo obavezu da posle svega ovoga što se dešavalo u našoj zemlji Srbiji, da podarimo na televizijskim ekranima jednu dobru sportski fair play, dobru borbu, dobru utakmicu, da ljudi vide nešto čime bi bili zadovoljni i posle svih ovih dešavanja što se tiče ovog virusa, tako da nadam se da će to tako sutra i biti, a naravno očekujem da Vodenica ide na našu stranu. Fudbaler Napretka Nenad Gavrić smatra da će publika mnogo nedostajati na predstojećoj utakmici, ali i da to stvara jednu dodatnu obavezu i motiv. Mi smo profesionalci, navikli smo i da u vreme ovog koronavirusa treniramo po stanovima, po kućama, ali eto, sigurno da će ostati žal što neće moći publika da dođe na stadion. Na nama je sigurno da damo sve od sebe, to što bude stručni štab postavio pred ovu utakmicu, derbi kola, u svojim redovima imaju odlične igrače poput Kojića, Čumića, Melega, Stojanovića i ostali, ali eto kažem, mi ćemo dati svoj maksimum da ostvarimo dobru igru i da eto u ovoj prvoj utakmici posle ove pauze uzmemo tri boda i hteo bih da kažem da svaku utakmicu ćemo odigrati za sve preminule osobe ovog opasnog virusa, za njihove porodice i naravno za svu publiku u Srbiji. Utakmica 27. kola Superlige Srbije Napredak Radnički igra se u subotu 30. maja sa početkom u 19:30 na stadionu Mladost u Kruševcu, bez publike na tribinama, ali uz direktan televizijski prenos.